pozdrav svima i dobrodošli na kanal Maša Place. Ja sam Maša Place, a danas ćemo raditi nešto jako zanimljivo u Brew Heavenu. Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. I obavezno pogledajte Ultrasov novi video koji možete naći na njegovom YouTube kanalu. Link je dole u opisu. Pridružite se mojoj Roblox grupi u kojoj možete naći preslatke outfite za devojčice. Pa hajde da krenemo! Maša Place, vi ste... Jel, šta? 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 Bila je doktorka ovde? Molim! Kako su to gluposti, doktore? Prećite na stvar! Da! O, izvinite. Maša Place! Da, doktore, da! Vi ste... Šta je? Molim! Šta? Trudi! Gospođice, pali ste u nesvest! Jer je beba počela da raste! X-rayu smo skroz slučajno videli bebu! Čestitam! Što? Da li to znači da ću ja postati mama? O, ultrasa, šta ti je? Doktore, pozovite Bađu, mora da odvede ultrasa. Samo malo, da, naravno. Gospođice, dolazite svakih nedelju dana na kontrolu. U redu, važi, jasno mi je. A sad idite kući i odmarajte. Važi! Čestitam još jednom, hvala vam puno! Čestitam još jednom, hvala vam puno, doktori! Ovo je jako veliki šok za mene, iskreno nisam očekivala ovo, ja trudna, ovo je tako čudno. Ultrase! Da. Rasvesti se, ultrase! Postoji smo tata i mama. U prilike, ultrase, ne još uvek. Bađo, došao si? Bađo, poni si ultrasa, vidiš da ne može da stoji na nogama. Hajde, Bađo, uzmi ga, hajde. Da, došao sam, evo odmah. Hajde, Bađo, uzmi ga, pa da krenemo. Moramo da rasvestimo nekako ultrasa. Mislim da se jako puno šokira od ovih vesti. I nije samo on, nego sam i ja isto. Hajmo, Bađo, krećemo. Mislim da je moj auto parkiran ovde ispred. Da, jeste, tako da ćemo sa njim da krenemo do kuće. Hajde, Bađo, dođi. Imam osjećaj kao da je ultras trudan, a ne ja. Ja, ultrase. Strašno kako se ponašaš. Rasvesti se, ultrase. Ovo su tako čude vesti. Jeste, strašno. Kako vesti? Pa ultrase, trudna sam, čuo si vada doktora. Bađo, dajte u šljivu. Ultrase, ja i sam trudna. Bađo, ko je trudna, dragica? Bađo, čestitam. Ultrase, ne pravi se lud, što lupaš gluposti? E tako, stigli smo kući. Hajde, Bađo, dovedi ultrase ovde, daćemo mu neku vodu da se malo rasvesti. Stavi ga ovde na kauč. Hajde, Bađo, ovde. Hajde, dođi. A, ostavio si ultrasa da leži tako. Bađo, unesi ga, hajde, držat ću otvoreno. E, tako. A, nema veze, hajde samo da mu damo vodu. E, tako, ovo je specijalna voda protiv dejstva šljive. Ultrase, uzmi ovo i popi. Šta se desilo, dakle mi je ovde, a? Pa, ultrase, da li si čuo šta se desilo? Nisam baš najsigurniji. Bili smo kod doktora i doktor je rekao da sam ja trudna. A, Mašo, ti si trudna? Kako? Ne znam ni ja, ultrase. Ja znam! Ma čuti, Bađo, čuti tu! Pa vi ste napravili bebu. Ma nismo, Bađo, zato ti to. E, čekaj, stigla mi je poruka. E, vidi, stvarno jesmo. Pa pre nedelju dana mi naručili jednu rodu da nam donese bebu. Da, ultrase, zaboravili smo. E, pa Bađo, ipak jesmo. Pa ne mogu da verujem, moji najbolji prijatelji će postati roditelji. E, pa Bađo, i to se desilo. Da, Bađo. E, pa u tom slučaju idem da javim svima da pravimo slavlje. A ne, Bađo, ne još, polako, neka se brzo, mislim polako, neka se Maša odmori. Ti, Bađo, ništa nikome ne pričaj, znači još nije vreme za sve to. Da, Bađo, važi, ultrase, časna reč, niko neće znati. Hajde, odmarajte se, idem ja sada. Hajde, Bađo, pa se vidimo kasnije. U redu, Bađo, vidimo se onda kasnije. Ćao, Bađo, vidimo se. E, Bađo, vidimo se, Mašo, baš naš najbolji prijatelj, on je jako dobro i čuva svaku tajnu, zar ne? Da, Bađo uvek zna da čuva tajnje, manje više. Stiže nova beba. Vidite njega, pa ništa ne sluša. Bađo, čuti, Bađo. Nema veze. Sad će svi da znaju ultrase. Ne, nema veze. Ajmo mi, Mašo, lepo da odmorimo ovde. Ovaj, mislim, možda lepo da jedemo. Pa
ne sam ultra se iskrao i nisam baš toliko umora. Više sam zato što sam bila u bolnici i sve. Ali naravno imam jako puno energije i sada neću moći više da idem u avanture. Ah, kakva dosada. Ma da ultra se ja bih ipak malo da legnem, znaš? Hajde, Mašo, dođi ovde gore. Tu su čisti jastuci posteljena na koji sam prodali, sve je to u redu. Ah, osjeća se ultra se. E, Mašo, hoćeš možda neku, ne znam, neku vodu, neku jabuku, bananu? Pa, ultra se, da, možeš nešto da mi spremiš. Ultra se, imam osjećaj kao da je ovo izazov gde ti meni govoriš da, 24 sata, samo što će ovo trebati 9 meseci. E, pa to nisam planirao, ali ajde, ništa mi nije tehniko. Da, ultra se. Ultra se, šta misliš da će biti? Oh, pa vidi, iskreno, ja bih htjela da je dečak. A ja bih htjela da je devojčica. A ime? Oh, to je dobro pitanje, ako je muško, pa možda neki lizard, neka čarapa pokovana. Lizard? Pa, hajde da nam ljudi pišu neka super imena za bebu. E, Maša, možda je jako dobra ideja. Ljudi, pišite imena za bebu. Komentar sa najviše lajkova će se takmičiti sa imenom koji mi planiramo da damo bebi. Tako da možda baš vaše ime bude bilo ime naše bebe. Budite kreativni. E, Mašu Plays, pametno, jako pametno. E, pa da smo kod toga, idem ja Mašu Plays po vodu i po nešto za pojesti, okej? Okay? Važi, ultra se. Maša, odo ja po vodu onda. O, šta je ovo, neko trubljenje se čuje? Kaže? Šta? Šta je ovo? Šta? Pljačka pomoć! Šta je ovo? Ultra se? Ovo gde je Ultragica? Baš? Šta se dešava? Pa ću svima reku, ne! Ja, crni bend, pa ne mogu da verujem, ja, Dragane, Dragane! O, moj Bože! Šta on to meni kaže, Dragane? Ja, bačo, pa gde si, kume, gde si, Dragane? Pa bačo, po što si svima rekao, pa šta se dešava? Bačo! Ti nismo rekli da nikome ništa ne pričaš. Ja, Amadeo se, hvala Mašu, nikoliko novca, ja. Amadeo si sve bogatiji i bogatiji iz dana u dan. Svaki put kad ga vidimo, on ima sve više i više novca. Kome, šta je ovo neka roba? I bre, Dragane, to je jedna jedina Maša Plays, nego da ja zamolim goste da se zapeva jedna... Ultra se, šta? Šop, ultra se, oni su bili na tvojim minu na čanju. Poštovanje Ultra Space, nego ljudi, da Dragan zapeva pesmu koju god požele da me pogodi u dušu. Ajmo svi slavlje, slavlje! O, moj Bože! Ja, Dragane, u srce si nja pogodio pesmom, ja, Dragane! Pa, Dragane, najbolji pevač, Dragane, hvala ti! Kako je to? Da, da! Kako je bilo performans? Ja, hvala ti! Što, kako bi osjećao biti trudna? Pa, iskreno, tek sam saznala sam trudna, tako da nemam nikakav osjećaj. Rekla bih samo da se osjećam malo čudno, jer nisam navikla na sve ovo. Hoćeš jednu šljivu? Dragice, mislim da ja ne smem da pijem kada sam trudna, nisam baš sigurna. A nikada nisam toliko ni volila šljivu, tako da... Ja, Dragane, pogađa u srce, Dragane! Si li baš da ti pali, ima sve i da ti pali, oprosti ne pali, ne pali ti ništa, imaš... Pa, iskreno nisam sigurna, ne znam ni koliko je beba stara, ni koliko je velika, ni koliko meseci mi je još ostalo, tako da pojma nemam baš ništa. Nije mi palo na pamet da se raspitam u tome. E pa, ako je devojčica, ja ću da odgojim. Pa, te im to jako puno, Dragice, ali... O, Bođo, šta ti je? Ja, Bođo, pa sad ću ja za tobom, ajmo, Dragane! Pa šta to kažeš, Dragane? O, moj Bože, ultra se, smirite se, smirite se, smirite se! I Mašo, šta misliš? Kako će se beba zvati? Stvarno ne znam ništa, Dragice, rekla sam ti sve ovo previše novo za mene i jako ovo previše puno informacije, ovo slavlje i sve, stvarno nisam očekivala. Hoće li biti venčanja? Pa mislim da je venčanje trebalo da bude pre bebe, ali eto. Ja muško, ma ne znam ništa, ljudi. Smirite se, molim vas, mnogo je sve bučno, jaoj. Dragan, beba, ko slavuj? Pa kako ne peva, to je moj omlj. Ma da, o, ko je ovo? Ultra se, da li si me zaboravio? Čekaj!